Leto je godišnje doba kada smo svi suočeni, ceo svet, sa ovim problemima. Ono što, hvala Bogu, mogu da kažem, to je da je Ministarstvo unutrašnjih poslova, zahvaljujući ulaganjima Vlade Republike Srbije i podršci predsednika Srbije Aleksandra Vučića, da smo opremljeni na jedan veoma kvalitetan način. I kad je reč o tehnici, nabavljeni su novi helikopteri sa mnogo većom nosivošću za gašenje požara, a takođe formiranjem sektora za vanredne situacije pre 14-15 godina, koliko sam poslednji put, kad sam poslednji put bio, prošli put bio ministar, napravili smo te sistemske osnove da imamo veoma kvalitetne timove vatrogasaca i spasilaca. To nama omogućava da ne samo da držimo stabilnim situaciju u našoj zemlji, jer podsjetit ću da i u našoj zemlji ima požara, ali oni se veoma brzo likvidiraju i neutralizuju, upravo zahvaljujući i požrtvovanom radu vatrogasaca spasilaca, ali i tehnici koju imamo. Spremni smo da pružamo pomoć okolnim državama, onima koji to žele. I na insistiranje predsednika Republike Srbije, po njegovom zahtevu, mi smo doneli odluku da po zahtevu Grčke reagujemo tako da im ponudimo, što su oni prihvatili preko mehanizma za civilnu zaštitu Evropske unije, najbolji helikopter koji imamo, to je Kamov, to je ovde iza nas, koji ima najveću nosivost oko 5 tona i najviše će pomoći za gašenje požara. Isto tako potrebno im je i ljudstvo i vozila i mi ćemo osim helikoptera kamo poslati i 35 vatrogasaca spasilaca sa 12 vozila. Isto tako Republika Srpska, gde je zatražila pomoć, odnosno gde smo nekoliko dana čekali na odobrenje od strane centralne vlasti i Bosne i Hercegovine. Oni su to odobrili sinoć i eto, posle svih ovih termina vezano za prelete, danas će ovde krenuti s ovog mesta i dva helikoptera za Republiku Srpsku, to je Super Puma koja ima nosivac oko 4 tone i Bel, jedan manji helikopter Bel koji je otprilike ima nosivost negde, čini mi se, otprilike 1,2 tone, tako, dobro sam zapamtio. Eto, znači mi šaljemo jedan helikopter veliki i 35 vatrogasaca spasilaca sa 12 vozila u Grčku i dva helikoptera za gašenje požara u Republici Srpskoj, odnosno u Bosni i Hercegovini. Upravo oni će sada upravo krenuti i želim im da uspešno obave svoj posao i da se brzo vrate ovde.